veliki pozdrav svima ljudi, moje ime je Petar i danas ćemo igrati Brawl Stars. Kao što vidite, danas igramo sa mojim mlađim bratom i mojim starim bratom. Ja sam ovaj busator HD Gaming, ali ću igrati na ovom drugom akauntu Petar Car2, zato što hoću da igram Taru. A njemu je preveliki rang, rang Tara. 25. Znači... Da, gledajte njegov akaunt, ljudi. Gledajte mu trofeje, sve mu gledajte, ljudi. Koliko je on dobar igrač. Klubu sam vrtić, danas sam muž. Ajmo, let's go. Kao što vidite, ja sam promijenila ime. Ali znate šta to znači? To znači Srbija, Filip Todor i Petar. Jel' mogu niti? Ne, moramo jednog tenka. Au, da. Jau. Ljudi, rip smo strašno. Jer oni imaju tenka. Imaju Bibi. A šta? A nešto malo bugu ovdje. Da, jer smo kod babi i dede, pa nemam lošo internet. Sure, menjamo se. Ja igram ipak na busator HD Gamingu, ovaj game. Od sljedećeg se da bude mama. Očust ovaj, srb... FPT. Okej, ovo smo već rip ovdje. Da, brate, meni nešto babi. Igraću sada to. Ja ću sljedeću partiju biti ovaj kod kojeg je gameplay, odnosno. Jer da igram Taro, ako to je dobro nešto baguje. Ne baguje. Malo ću da idu. Ne baguje. Malo ćemo kasnije, ljudi, da igramo duo, ja i moj stari brat. Vidjet ćemo. Hoćeš da im kažem tvoje ime? Ja sam Filip. Da. On je Filip. Ostavit ću vam link u opisu u videa njegovog kanala. Evo. Ti imaš sprouta. Super. Super duper, ja ću igrati Taru. Ljudi, kao što vidite, sada igra moj stari brat na mom telefonu, ali ja igram na njegovom tabletu. Znači, ja sam sad ovaj srb, ftp. Stani, samo da nešto uradim. I ljudi, svi uđite u 50 ludih srba klan, ljudi. I tako je, uđite u taj klan. Inače, sad ćemo promijenimo ime Todoru. Mom bratu. Da, zašto slučajno se zove Petar Car2, a znači se Todor. Da stavim veliko C. Ljudi, svi napišite hashtag najjača armija ako želite da dobijete srce na komentar. I idemo sada u rundu. Čekajte da mu ne promenim ime. I promenim ime. Ali dalje stoji da je Petar Car. Ali kad uđem u profil, Todor. Stanite da izađemo da bih lepo bilo. Tako da, jurimo. Gledaj, Fićo! Todor Cepa! Da. I Todora da dodamo. Evo ga! I dalje igramo i stari brat na njegovom. Na mom telefonu. Gigi. Ajmo. Neki lagani matchmaking. Lagano gubljenje trofeja. Lagano se... Čekaj, nemamo tanka. Ne, Bea, bre. Ne, meni je Sprouta. Todore... Ne, Bea, ti meni je Beu. Todre, promijeni. Ja ću sugestovati. Pa zato sam Beu. Brate, Ros. Todre, budi. Todre, možeš i Daryl ili Rosa. U, Ros. Čandre, a meni je 20. Pa šta, to je nisko. Zvinjam se što ste čuli kašalj nešto se u mojom starijem bratu. Korona. Nisi zaražena. A koronavirus... Ne znam šta to znači. U, triple tank, ovo bi trebalo da je lako, mada budući da i Petar i Todor, njihove veštine su velike za igranje, tako da užasno igraju. Ja prvi put, brate, igram Sprouta, ljudi, ako niste znali. Tako da, ja sam prilično iskusna, Tara, 25. sam rank. Ovo se znači ću možda ići na 1000, ali šta? Ej, oj! Kako glup, kako si glup, Petar, ne znam. Ne znam sa Sprouta. Užasno. Mene net zeza, ljudi. I mene. Triple hooka, može, triple hooka. Jao, triple hook je bio. Samo što su samo dva ušla. Mada, treba je ovaj treći. Nego je bio... Joj, ubiti me, zid, boj, ljudi. Ne smijem ovo da dopustim. Užas. Da? Tamo sam bio na granici da bacim ulti. Tako da, genijalno ste loši. Oni su imali tri tenka. Definitivno moraš i ti tenka da igraš. Ja ću tenkom uzeti.
uzit ćeš, sad ti kažem da ja imam... Ja najviše znam sa Darilom. Sa Darilom, znači. Znam Darilom. Imam Master Afis, igraćeš ljudi, ljudi, on će da igra, prima. Dobro, znaš, nije... Super! Jel ti je na visokim trofejima, jeste? Nije na visokim trofejima, je na jako nisim. Jer su mi to, jer mi je to odr izgubio. Znači ljudi, igramo double tank tara. Ljudi, sam da znate možda, da ćemo malo... Jackie, odlično, Jackie, odlično. Ljudi, sam da znate da ćemo malo kasnije, je da ja i moj stari brat Filip... Možda, da igramo možda. Duo. Ne znam da ćemo stići, jer moramo da žurimo. Da. Ne. Nećemo sve vrijeme. Meni ne, Jessa. Sad je okej. Jo. Kako je Max dobro na ovoj mapi? Jer imate vi možda Max? Zašto je to drbu šitron? Mislim Jackie. Shit, GG. Jel valja, brate? Brate, kako loši igrati, sine. Kako su loši. Znaš da nisam dobar na tabletu. Te, bra, igra si na tabletu cijel jebe. Toliko je manje. Jo, ja blame, jer ja blame tu u mestu, meni sve baguje. Ja ne blameš. Okej, okay, GG. Telefoni trebaju ovde. Ništa, igram ja nekog tu, brate. Jesu oni Raj. Realno užasni. Nećeš ti tada, ti ćeš peo. Znam. Mogu ja tar. Ne, kako, ne, brate, ne. Ja beo? Ja ću mims. Ja ću mims. Ajmo. Ems. Definitivno Ems je jedan od najboljih bravara za probu. Da uzmem frenteru. Ne. Ne možeš. Todore, Jackie. Može ili Rosa na mapi. Ja ću uzeti Bibi. A ne znam, ja sad ću. Može, može, ajmo. Ja ne znam. Znaš. Ajmo, GG. Ljudi, ja sam sada opet bušator. Kao što vidite, ja sam isto jo, tankara. Jo, net mi blej i užas. Dobio sam poruku, Sanje. Ljudi. Sine. Ako budemo i ovu, ako budemo ovu Viktoriju, morate još jednom da subscribe-ujete. Još jednom da se subscribe-uju. Ako budu uspeli. Ja kao se cringe napadi, bre. Zezu sam ovo rekao. Kako si glupo rekao? Da, znam. Vi se inače subscribeite kod mene na kanal Filip Bušić, ako vam to ne izađe, ukucajte Bušator HD Gaming. Jer... Brate, nešto mi bakuje, ljudi, ako vidite. Bravo. Meni malo ću da zamenim mesto. Kako, stoši? Ajmo duo. Ajmo duo. A može mi namisliš jednu legendu? Ne, može to. Gotovo. Ne možeš, sad se plaćaš za zimu. Sada ćemo igrati duo, ljudi. Todore, dogovorili smo se, jel si ti igrao sve vrijeme na Filipovom tabletu u tu... Nije, dok... bio sam u šanse, bio čito pa mi izbaciva. Čut. Ajmo. Idemo. Čekaj, uzet ću pen. Ti igra nešto pen, totalno. Ajmo, ljudi. Ljudi, spremili smo da budemo Viktori. Znači, dva lika sa okej trofejima. Budući da je Todor na jako visokim, ima 5000 trofeja. Idemo, Miki. Gle ovaj skin za pajte. Kako meni ne debaguje, sine. I meni. E, više ne. I meni sad ne. Vam isto vremenom bagu. Da, zato meni što koristimo bagu. Sad isti internet kod babi i koji je užasno, mi sve baguje, sine. Da. Užas. Nikad vidi. Meni se ne pomera. Ljudi, jel ste vidjeli kako mi je bagovalo? Ljudi, net je ubica. Ljudi, snimit ćemo još jedan video. Dobar. Ljudi, ako budu 2, 3, 4 lajka, koliko bude... 2, 3, 4 lajka. 2 ili 3 ili 4 lajka, ako budu... Ako budu 4 lajka, snimamo... Ne, ako budu 3 lajka, snimamo... Zajedno pušamo... Ne, ako bude 10 lajkova, zajedno pušamo na rank 30 staru, moju. Ne, svi, ako bude 10... 8 lajkova i pušamo bilo kog bravlera kod mi znamo na 35 ako uspemo. Ako bude koliko lajkova? Ako bude 8 ili 10. Šta ti ne može, kažeš? Ne možemo na rang 35. To, dobro, onda to ako na bude 2000 lajkova, ako je to moguće. Ne. Ne moguće, jel dobro. Ne može rang 35. Ne, dobro, dižemo na 30 nekog brawlera ako budu zajedno, da. U 8 lajka. Brate. Ne, ako bude ljudi... 10. Ma bre, 8 je ništa. Nije bre ništa. Ljudi, vidite šta mi baguje. Ljudi. Ljudi, i... Vrate. No, rips. Rip sam, brate.
Ja sam umro samo 0 puta, brate. Meni izgleda više bako. Šic. Da si bio... Šic, ljudi, šic. U sanju smo. Ne, nemoj to odrati i ti. Brate... koliko ljudi ovo? Brate, ljudi. I neko... tri lajka i... Ne, 4 lajka i snimam još jedan video sa mojim bratom. Da. A ljudi, 10 lajkova i zajedno dižemo Taru na rank 30. Da. Ako budu u 10 lajkova, dižem Filip, Fića, moj brat. Okrećem lagano. On će Taru da digne na 30 i kad to uradi, onda ja ću i dalje da dižem. A sve da su pozivnicu, to Todor Veleni. Da, to Todor Veleni. Ok, ljudi, možda se sad malo loše igram, ali... To je, brate, to je zato što nam je loš internet kod naših babi i dede. Loni je dalju komšije, brate. Toliko je loš, brate. Pa za komšije. Sada neko čuti, Todore, nemoj tu. Ja sam otišao u zonu, nisam gledao u ekran, nego sam gledao na ovo. Tako da... Ljudi, subscribeujte se i lajkujte ovaj video. Koji spucu rekao, Paralaks? Deserve! Ne sećam se ni ja. Oh, shit. Rip. Moraš da beš. Debra Bea na tankove je užas. Još ima ultimate. Još ima special power. Koji sranje tebra. Ajde! Puši, napad. What? Kako je pametniji? Jedva sam ubi. Zato što, brate, meni više laga. Nije, brate. Ja vidim, pogledam kod tebe, pogledam kod mene. Kod mene... Rips. E, obojica smo jednom umreli. Da. Ali ti ću prošlo i 3 puta, ja jednom. What? Pucaj ulti i mogu si da ubiješ. I ubio si. Idemo. Ne gubimo to. Umreću! Dobro je da si se rodio. Naravno. 8 na ovoj mapi je neprocenjivo. Joj, ljudi. Vi vidite koliko nam baguje. Hoćete sada da vidite moj skill u solo showdown. Ja ću sada da igram. Znači ja sam ovo sad igram. Evo, sad ću... Da vidite moj skill sa Tarom. Či... Sad ću moj skill... Moj skill sa Tarom 0. 0, bratiks. Zrme. Ljudi, sad će moj stari brat Filip igrati tu na mom telefonu da vidite kako je on dobar sa Starom. Kako sam genijalan Starom, a ne kako sam dobar. Starom vam je prvo potrebno da ne napunite ulti, to vam je cilj. Puknula me Bea jer nisam gledao, jer sam gledao totalno desno. Bea čini se da nije glupa. Rono, na 500 trofeja nisu... Fičeo, sve malo da igram. Ne znam, nemoj. Jo, net me zeza. Ljudi, net me zeza. To je bilo to. Subscribeujte se na moj kanal. Link vam je u opisu. Njegovo kanala. I do sledećeg videa. Veliki pozdrav i čao.